Poštovani gledalci, nalazimo se u studiju Info centra Juga. Sa nama danas, to jest u gosti kod nas, gospodin Besim Ninkara, predstavnik turske kompanije Ormo, koja će u najskorijem vremenu, za svega nekoliko dana, otvoriti fabriku u Lebanu. Besim je inače i direktor preduzeća Lebantex. Besime, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. I hvala što ste se odazvali našem pozivu. I vama hvala što ste nas pozvali. Je li vam prijatno ovde kod nas? Da, odlično. Malo čas. Sve odlično. Dobro. Recite nam nešto više o kompaniji Ormo u Turskoj. Koliko godina je stara ta kompanija? Da nešto malo više znamo o toj kompaniji. Dobro. Pre Ormo je bila fabrika u Istanbulu, zvala se Benal. I ja sam počeo u Benal da radim 72. godine, a 76. godine je osnovan Ormo. To se nalazi blizu Burse, zove se mesto Orhangazi. Kad je bila osnovana fabrika, bila je kao početak u Lebana sada. 4 tona na dan produkcija je bila i povećala se. Sad je možda u svetu najveća i sa produkcijom i sa eksportom i sa radnom snagom. Ima oko 1500 radnika totalno što u kompaniji radi, a fabrike vlasnik je sada Adnan, a ja sam počeo sa njegovim ocom da radim. Otac mu je još živ, ima 96 godina, on je osnovač bio Orma, sad je nastupio sin njegov. I 76. godine počela je produkcija, do sada, to koliko godina ima, 40 i kusur godina, što smo počeli da radimo. A u celom svetu, sada se naša produkcija prodaje, naš materijal, sve evropske zemlje, Amerika, Rusija plus, naš materijal prodaju. Najveća produkcija u svetu. Imamo konkurence neke iz Turske, ali to su male fabrike. I tako. Ali neku ozbiljniju konkurenciju nema? Nema. I otkud ideja da dođete baš u Leban? Pa ja sam pre bio u Kosovu, pa sam Srbiju šetao ovako i video sam da ima investitora turski počeli da rade u Tursku. Jednom me vlasnik zvao gospodin Adnan i rekao mi je bio da vidim u Makedoniju, da li može da se investira nešto. I ja sam išao u Makedoniju, video sam da nema investicije tamo, dobri. Posle sam došao u Srbiju i u Srbiju bio sam sa Adnanom na 3 mesta, u Zrenjanin, u Šabac i u Sviljanac, tamo gde su ove slobodne zone, da gledamo mesto kako možemo da investiramo u Srbiju. I onda vratili smo se u Tursku, išli smo kod srpskog konzula da nam kontaktira sa gospodinom Rasimom Ljajićem. I on nam je sredio sastanak posle 2 dana. I gospodin Rasim Ljajić nas je pozvao u hotel, tu smo rešili da investiramo u Srbiju, a mesto se nije znalo. Onda sam ja posle nedelju dana došao u Srbiju i imao sam sastanak sa gospodinom Rasim Ljajićem i on nam je kazao 2 mesta, jedno je bilo Lebane, a drugo mesto je bilo jedna zgrada sa 2 sprata, nije bila udobna za nas. Mi smo rešili, upravo ja sam rešio, za u Lebane dođemo. I kad sam došao u Lebane, onda je predsednik gospodin Vučić došao sa nama i zgradu smo videli zajedno i rešili da investiramo ovde. I tako je početak bio naš u Lebanu. Koje ste povoljnosti dobili od države Srbije? Odlično, sve je bilo odlično. Država nam je odmah investicije, upravo beneficije dala. Odmah je to rešeno za nedelju dana. Počeli smo da počnemo da radimo. I neke firme su dolazile koje su htjeli da pravo u zgradu. To je pod zakonskim, mesec dana se čeka tamo, pa pošto se reši. I odmah smo počeli, kroz mesec dana smo počeli da radimo. Da. Sećamo se kada je bio predsednik tada vlade danas Republike Srbije Aleksandar Vučić, tamo je stvarno bilo jezivo.
bilo ni svetla, tu je bilo svega i svačega, a danas je, što će naši gledalci uskoro moći da vide, prikazat ćemo fotografije, danas je već sasvim druga priča i danas je bukvalno tamo pravi mali raj jedne kompanije. Kakvu saradnju imate sa lokalnom samoupravom? Odlično, a mi kao prvo zahvaljujemo se državi, prvo predsjedniku Vučiću, gospodinu Rasinu Ljajiću i ovde opštini, što nas je pomogla i ako smo došli do ovog stepena, uz nismo došli. Jer oni da nisu oni urgirali i da ubrzali naš posao, mi ne bi mogli da stignemo još godinu dana, ali oni su i financiju i sve rešili i mi smo, što smo mi reš dali za mašine i to je već sve montirano i gotovo, a od opštine smo mnogo zadovoljni. I sada i pre, i oni su radili za ovu fabriku da što pre... Mislite, kad kažete pre, mislite na bivšeg predstavnika Zorana Ilića i sadašnjeg Ivana Bogdanovića. I Ivan je dobar. I Zoran je veliku ulogu stvorio za nas. U fabriku stvarno su se istrošili ovako. Ja sam mnogo zadovoljan s njihne strane i sa opštine. I zadovoljan sam od gospodina Gorana isto. Gorana Jovića. I on je stvarno dosta se muče za ovu fabriku da bude jedna spas za Lebana. Da, da. Ono zbog čega smo mi vas najviše i pozvali jeste napokon tačan datum kada počinje fabrika da radi, ulaze prvi radnici, a to je 18. decembar. To smo prve nedelje tako izračunali da imamo neke male sitnice što bi trebalo da se završu, jer kotlarnica još nam nije počela u pogon. Mi ne možemo pre kotlarnice da počnemo da radimo, jer treba se ugreje hala cela, a verovatno do 18. najvere do 20. ćemo da počnemo. Početi da radi fabrika. Da treniramo, upravo da počnemo da obučujemo na radnike. I iz Turske nam dolazu radnici da obuče ovde radnike u Lebane. Takođe da, verovatno da ćemo početi najdalje do 20. Najdalje do 20. Koliko radnika počinje u... Pa u prvu smenu počinje sad oko 40 radnika, kada pođemo u 3 smene, onda će biti oko 120 radnika. Dakle, tu će biti prva, druga i treća smena, tako? Radit će se u 3 smene. Da. Sad počinje prva smena, verovatno imaju radnici neke što su iskusni ovde, ako budu, na primer, uspeli da radu dobro, posle 15 dana će druga smena početi. I tako posle 15, to znači posle 30 dana 3 smene može da počne da radi. I radno vreme će biti za prvu smenu od 8 sati, je li tako? Od 8 sati do 16, prva smena, a druga će da počne u 16 do 24, treća od 24 do 08 ujutru. Koji su radnici imali prvenstvo da dobiju posao? Pa mi smo dali prvenstvo ovim radnicima što su radili u Exportex, jer ima tu radnika dosta što poznaje mašine, fino, ali malo su drugačije naše mašine, ali odmah mogu da se usposobu da radu. Ja verujem za 15 dana da će se uvući ovi stari radnici što su radili u Exportex. A u programu imamo posle druga klasa radnika što bude malo mlađa grupa, na primjer od 30 do 35 godina, tako. Mi gledamo ovako radnike, sortiramo radnike koji su stvarno nužni da radu, koji ima decu, a niko nije zapošljen, može, ne radi, i takve familije gledamo. I svake familije po jednog radnika gledamo da uzemo. Dakle, nema stranačkog zapošljavanja kao što je kružila priča, je li tako? Nema. Dobro. U fabrici već 2-3 meseca unazad radi 12-13 radnika koji su nekada radili u bivšem Exportexu. Da li ste zadovoljni tim radnicima? Da. Ima i oko 10 njih. Upravo 6 ima majstori što su bili u stari Exportex. Ima 3 električara plus što su radili. To znači oko 10 radnika ima što su radili stvarno u Exportex i imaju iskustvo, a ja sam zadovoljan od njih
što radu sad. Dvojica su bili, oni su već sami izašli, a za ove druge sam zadovoljan. Predsednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, je najavio da će doći na samom otvaranju fabrike. Međutim, kako su neki mediji preneli, gospodin Aleksandar Vučić će za Svetog Nikolu najverovatnije biti u Rusiji, što znači da vi njegov dolazak očekujete kada? Pa da, mi smo, naš program mi treba njima da javimo. Kada budete počeli da radite. Kada budemo počeli da radimo, a njihov program treba od njih da čujemo, jer kad reši gospodin Vučić dođe tada, možemo da otvaramo. Da. Oni treba da rešu. Dakle, da se razumemo, fabrika, odnosno radnici počinju da rade 18. najkasnije 20. decembra ove godine, a gospodin Vučić, pa doći će do nove godine. Pa planirali smo 25. tako da može dođe ukoliko bude slobodan gospodin Vučić. 25. decembra. Pa da, tako mislimo. Pre nove godine planiramo prvo. Dobro. Još jedno sam htjela da pitam, bilo je priče da u krugu fabrike, gde ste vi, dolazi u toku naredne godine još jedna turska kompanija. Pa to je bilo u planu. Ja sam gospodin Vučiću bio dao reč da u Srbiju što imaju vunu, se radi što držu upravo ovce, pa nije ova vuna, da je mi kupimo celu Srbije vunu i da je prerađujemo ovde. To u našem planu još ima i plus ova fabrika ako bude uspešna sa radnom snagom, možda se poveća još mnogo, još duplo, troduplo možda da bude veća. Dođe ovde, a pola u Tursku za Ormo. I ako budu te mašine u mart mesec došli u Tursku, ili u april tako, onda dođe i ovde pola ti mašina, oko 4 mašine, onda mi odmah u maj ili u juli verovatno ćemo montirati mašine, do kraja ove godine verovatno ćemo biti sa 300 radnicima ovde. Odlično. Gospodine Besime, vi inače živite u Leskovcu, je tako? Kakav je život na jugu Srbije? Pa ja sam mnogo zadovoljan, upravo ovo je moja prva država, što sam ovde rođen, upravo. I za mene mnogo sam zadovoljan što ovde živim. Vi ste već stekli svoj krug prijatelja ovde, tako? Da, imam dosta prijatelja, a i državu kao državu volim, jer stvarno, ovo je moja prva država, mi smo posle za Tursku poselili, kad sam bio mali, a mnogo sam zadovoljan od naroda i od svega. Baš lepo. I šta biste poželjeli građanima opštine Lebane u novoj 2018. godini? Ja im želim sve najlepše da provodu novu godinu i u budućnost, a ova fabrika će stvarno da bude za njih osvetljenje jedno, veliko osvetljenje i verovatno kroz nekih godina da ćemo da rešimo nezapošljenje u Lebane. Hoćete li vi biti za doček nove godine u Srbiji? Pa sigurno ne znam, bih hteo da budem, ali i familija me zove u Tursku, verovatno ću biti u Tursku. Malo sa porodicom, je li tako? Da, sa porodicom. Ja vam želim sve najlepše i puno uspeha i bit ćemo tamo na licu mesta da zabeležimo i kada budu počeli da rade prvi radnici. I hvala vama što ste nas pozvali. Uvek. Hvala vam još jednom što ste se odazvali pozivu. Dragi gledalci, eto čuli ste. 18. ili 20. počinje sa radom i zvanično fabrika u Lebanu. Za sve one neverne tome koji su pričali da fabrike neće biti, da su to puste prazne priče, eto, da vas razuverimo. Ostanite uz YouTube kanal Infocentra Jug. Zasigurno ste na pravom mestu. Prijatno.